Ovo je definitivno jedno od najgenijalnijih, ali ujedno i najdebilnijih stvari koje sam odradio u svom životu. Iza mene nalazi se 50 kg kartona od kog ću napraviti Lamborghini Aventador. Da, onaj pravi, original Lambo. Majstor Job, vama na usluzi. Auto ne samo što je od najboljeg kartona, nego je i pravo remek delo. Jer onaj ko preko mog Instagrama bude izlicitirao najveću cenu, moći će da kupi ovaj auto, a taj novac ide u humanitarne svrhe da pomognemo nekome ovim mojim remek delom i majstorskim umećem. Nisam ni počeo da majstorišem, a već sam uspeo da se raskrvarim. Bravo, majstore. Imamo svaki deo koji čini ovaj auto i sve to projektovano. Ne znam tačno koliko će veliki auto biti, ali ono po čemu smo mi gledali je da najveći delovi mogu da stanu na najveću kartonsku kutiju koju imamo. Što je 1,20 m sa metar. Sad će 4 ujutru. A ja već 7 sati blenem u ovaj karton, crtam onom olovkom, projektor me ubija u glavu, oslepeću, ali ovaj auto mora da se završi. Možda ovo bude pomoglo, vidjet ćemo sutra. Ne, na kanalu je do sad bilo stvarno dosta stvari za koje čovjek mogao da se zapita da li sam normalan. Sad ne morate ni da se zapitate, samo možete da kažete ovo je like lajs. Danas sve ide mnogo bolje i mnogo brže i zato sve ove kartonske kutije polako postaju delovi Lamborghinija. Kartona je sve više, a ako ovo ne budemo završili u narednih dan ili dva, počet ću da sanjam ove kartone. Strašno! Nekoliko dana rada i konačno sada po prvi put možete vidjeti sve ono što smo radili od početka ovog videa, sve one delove koje smo crtali, isekli smo, spojili i zalepili i dobili ovo, Lamborghini Aventador. Tu su i felne, tako da mu fale i točkovi sa ovim letnjim setom guma, a ako bude dovoljno velika licitacija, napravit ćemo i zimski set guma koji će ići uz ovaj auto, a jedva čekam da sve bude gotovo i da vidimo kako će sve ovo ispasti na kraju. Kako izgleda ovaj auto? Jel moguće? Brate, jel realno ovo? Kako je ptica uspjela da pokenja auto kad nema ničeg gore? Jer gle ovo, brate. Ovo je neka vrsta sreće. Ukupno smo radili 7 dana, tako da ništa drugo sem spavanja i pravljanja ovog auta nije bilo. I kad pogledam ovako, vidim da je vredelo. Uuuu!
Au, dečko, kakav ti je ovo limbo? Limborghini je. Majke ti! Ne verujem. Čekaj, brate, stvarno si napravio ovo čudo od kartona. Jes malo manji. Jes malo manji nego što je pravi Lambo od onog što ja imam. Uuuu. Ovo je. Pa! Ubija. Aaaa, top. Top. Pić. Topić. Ja sam mislio, doveli ste me zbog BMW-a, Đota. Ne se nam upriđeniš da se obezbeđenje ne daje ili kako? Odavde ide reakcija. Svaka čast. Evo, klanjamo ti se svi, brate, top. Nadam se da ću im prići. Nadam se da ću im prići, te mi dozvolite da priđem koli. Mogu ja priđem tamo? Ne možeš ključeve ti od njega. Možeš se uđe, ja bi da uđem u ovo. Vjerojatno ne može i raspalo bi se ako ja uđem u 100 kila, ali dobro. Tebe YouTube ne zaslužuje. U Srbiji. U Srbiji, brate. Momčilo da me pohvali, po prvi put u životu ja to nisam mogu da čekam. Da ću ja nekoga pohvaliti nešto pred kamerom, tu nema šanse se desi. E sad da krenemo na ovo zbog čega sam ja doveden i šta ja radim u stvari ovdje. Okej, točko i ko točko i felne ko felne, ali zašto si crtao kočnicu? Znači ti si razmišljao kao aj napravit ću felne, pa šta bi mogo kao još da mu gledam? Pa kočnice žute, kao zna se. I stvarno potpuno identičan kad se gleda, kad se uđe kao pravi auto. I za ljude koji ne znaju šta je auto, poželi bi da uđu, da se voze. A ne, ovo je, imaš onaj Ford Tabanus, ovo je Lambo Tabanus. Iz daleka ne može provali. Ja ne znam da li vi na kamera možete ovdje vidjeti, jer ovo je ogromno. I još šta ti nedostaje, mislio sam da ćeš to napraviti, a nisi. Pa, pazi sad, na pravom Lambu se podižu vrata na Aventadoru. Ovdje se podiže cijelo auto, pođeš ispod njega. Ovo ti je novi model, brad. Kremenko Lamborghini. Imam jednu foru koju sam smislio samo za tebe. Ajde. Otišao sam u osiguravajuću kuću i pitao da ga osiguram. Znaš šta su mi rekli? Kaže, ne možemo kvasko da ga osiguramo. Njega da ugasite za glupe boje. Prednji deo ubija. Onda ovdje ovi ventovi, dva ventova i ovaj treći koji ide gore, brate. I onda pozadi kad dođeš, detalji na štopaljkama i ceo ovaj pad gdje je motor, ja mislim da je jedan prema jedan skinut, ceo puca. I kogod bude kupio ovo, licitirajte. I to još pare idu sve u humanitarno, pa ima li šta bolje, mislim ono... Ajde, stanite još malo, ljudi, hoću ja još malo budem u kadru, pa ja imam svojih 5 minuta ovdje. Jer čuo sam imaš pregleda sad, pa kao ja hoću da se promovišem, kao što da ne. Iskreno ti kažem, oduševljen sam kolima, ali stvarno ti kažem, mislim da bi mnogi poželjeli da barem ovakav Lamborghini imaju. Glasiti za desni retrovizor da je najbolji deo na kolima. A ovo su spoileri. To je motor, ajde, mislim, poklopac motora se to zove. Ajde, ajde da te vodim. Stigne su te godine i frizura ti baš nije najbolja, znaš?